Poljubit mamu, čekaj. Šta je to? Šta je mama Ti meni poljubiti? Šta je to? Ja sam poleti. Bye bye. Vidi, pogledaj, imaš balon. Ja bi poletio. Šta piše na balonu, Gabi? Šta piše na balonu, Gabi? Gabriel, šta piše na balonu? Čekaj, aj tamo dođi, idemo sve otvoriti tako. Čekaj, polako. Uvati me. Ja bi tako. Ali mora se uvati. Pa nemoj puknišati, Gabriel. Imaš prezent, Gabriel, otvori. Brzo. Da više si dobija. Ma da vidimo što smo... Može ti pukni gore, Gabriel. Ostavi njemu da on drži. Idi otvori prezent. Šta je to? Ne znam. Polako, polako. Šta je to? PlayStation igrica. Majnje. Jej! PlayStation igrica. A šta piše? Koja? To idemo. Mogu da sede. Wow. Wow, to ti je... A To šta ti je piše? Koja? Star Trek. Start. Ja volim novu Je, pa normalno da voliš Star Trek. Sede Wow. moje nova igrica. Dobiti igrice. Yes! Wow. Spider-Man! Spider-Man, je to strašno? Ja baš ima Spider-Man igricu. Je li imaš koka? Nemaš Spider-Man igru. Aha. Kako? Dobar snimio. I ali, sad ne možeš... Spider-Man. To je za tebe. Ajde, otvori. Za tebe. Sa ima. Kafu pijana. Te kafu pijana. Sam ti reka. Tada! Kafu pijana 6. You are 6 today. Šta dalje piše? Ja sam se. Šta to Aj piše? čitaj, ajde kad znaš čitat, daj. Kad znaš slova, čitaj. Ne, pročitaj, Zlata, pročitaj. Gabriel, šta to piše? Aj proba pročitaj, šta to piše? Šta to piše? Gabriel, šta to piše? Deborah, Gabriel. Dear Gabriel. Dear Gabriel, you, We wish you we wish you happy birthday. 6th 6 birthday today. and party like the chosen one. Okreni da pročitam. Okreni dalje šta je mama napisala, ajde pročitaj. And we love you so much. Mama, tata i Marina. Ha? To je dobro. Ajmo vidjeti šta ću ti dalje poslati. Ajmo dalje dobit ćeš čitke, aj? A? Pročitaj. Idemo sve po redu, aj? A devanica si mi kupio i pise. I ja isto, Zlata. To mi je drago. To nije ništa. Pa to je čestitka, Gabi. To je čestitka, hajde. I to nije ništa. To je to sjećani. Pogledaj, Pa pogledaj malo, aj? Šta, čekaj. Kada li se dogodi kako ja to... A, čekaj, ovo je ima nešto nešto. za... Marina, daj Marina, ovo je za Marina. Mala za Marina, nemojmo otvarati. To je Marino tvoje. Za mene. Je za tebe počta. Ajde vidi šta piše ovo. Ajmo pročita, Koliko Gabri. je Ajde. godina? Wow. Gabri, ajmo pročitat. Aj Gabi, aj čitaj sve po Slušaj, redu, ajde. jedan Gabriel. zeko, gledaj ovo. Jedan zeko, Duga uha, duga uha. brzih nogu, dobra sluha. Brzi nogu, dobra sluha. Zelen kupus jako voli, pa ga jede i bez soli. Gabriel. Našem dragom, voljenom Gabriel čestitamo i želimo sretan rođendan kao i bezbrižno djetinjstvo od srca. Čestita i želi dida Niko, baka Ana i uvak Roba. Bravo. Ovo je poslao mail, ali ne znam na koji Da. mail. Ajmo, imaš još jedno, ajde. Ajde dalje, otvore. Brzo.
Nema pjesme. What? Hajde, Wow. hajde Gabi, još da vidimo što ima tu. Evo, pomogni mu drago da ne bi rasip para. Marija, da što tebi piše koliko na čestitki, da vidim. Da ćete nam to... A, šta si dobija? Hoćemo ja čitati? Pozivam te, šta je ovo?